Ovih dana u Beogradu priča se o novoj knjizi Dragana Velikića Islednik. O tome da li je najveći uspeh za jednog pisca da bude zapravo ličan u svojim delima. I o Beogradu pričamo i o očekivanjima i koliko je zapravo sada strepnje u piscu kada je novo delo pred njegovim čitaocima u narednim minutima. Dragan Velikić sa nama, dobrodošli. Hvala na pozivu. Ta priča, dakle, koja se negde povela na samoj promociji o tome koliko pisac sme da bude ličan, da li je ličan, da li je pravo delo upravo ono koje je najličnije, šta vi kažete? Pa ja mislim da sama odrednica lična nije nikakav kvalitet umetnički i da zapravo ne znam kako bi se to umetničko delo moglo stvoriti, da ima neku visinu, a da nije lično, Da ne, mislim. da Da. nema. Tako da, ali dobro, meni je jasno da u nekom, ajde da kažemo, da mediji se uhvate tako nekakvih odrednica koje same po sebi prilično su sumnjive, gledajući Ali neko ih je kvalitet. Da, izrekao. ali dobro. Jer ono što je važno, mislim, zbog čega je pretpostavljam rečeno da je to kao ličan roman, to je zato što jednostavno ja od nekih svojih ličnih, dakle, autobiografskih situacija, događaja polazim, ali ih montiram onako kako one u stvarnosti se, dakle, nisu dešavale. Međutim, po meni, umetničko delo, zapravo knjiga, u ovom slučaju govorim o romanu, ima određenu vrednost ukoliko svaki čitalac prepozna i vlastiti život. Sebe. Hoću da kažem da nema tu nikakve mudrosti, niti ću reći nešto novo. Kada gledamo neki film koji nam se dopadne, pozorišna predstava ili pročitamo neki roman, neku knjigu koja nam se dopala, to je upravo zato što smo pronašli deo sebe, identifikovali smo se ne sa situacijama, nego sa određenim emocijama. A kakav je vaš stav prema književnoj kritici? Volite li književne kritičare? Pa Slušate li ih? ne, da vam kažem, dobro, nekad je književna kritika postaje utoliko što je, to je bio potpuno jedno drugo medijsko vreme, kada su postojali časopisi i to su redovno izlazili i to su bili događaji objaviti, zato za mladog pisa da objavi odlomak iz romana ili priču ili pesmu u časopisu, to se pratilo. Dakle, pre svega pisani mediji su bili, pa maltene, najvažniji. E, I sad, tada pismeniji. jeste, tada je kritika imala sigurno svu veliku važnost. Danas, kad pogledamo, to, ne znam, možda samo jedan nedeljnik i jedne dnevne novine donose književnu kritiku. Tako da, mislim, ona više nema onu važnost, a posebno je devalvirala zato što su se potrošili, da tako kažem, superlativi. Maltene, prvi stepen poređenja je nešto najbolje. Dakle, to mislim da više nema to kritičara, zapravo ima, možda dva, ali neću ih pominjati, koji jednostavno, čija se reč Poštuje i poštuje, kao sluša. što je nekad, recimo, u ogledalo kritike, ne znam kako, mislim se tako zvala rubrika, Igor Mandić u Ninu. Ja se sjećam kada je za moj prvi roman napisao hvalospev da je to, pa ne postoji ništa veće od onog što se može, boljeg što se može dogoditi. Tako da, mislim, književna kritika, Bože moj, postoji, ali to više uopšte nema onu važnost koju je imala nekada. Je li danas zapravo književni sud komercijalan, odnosno da li je knjiga prodata i ne znam koliko izdanja imala ili ne? Šta je danas zapravo pravi sud o tome da li je Pa, knjiga dobra ili ne? ja mislim da knjiga je po meni dobra ako poželite da pročitate ponovo. Drugo, I individualna stvar. jeste i drugo ako opstane knjiga. Jer, dakle, imamo toliko, ne samo kod nas, to je jedan globalni fenomen, imamo toliko knjiga koje se ustoličuju u klasiku, a traju samo jednu sezonu. Što će reći da, dakle, opstanak određenog književnog dela nema tog PR-a i te kritike ukoliko samo delo nema svoju vrednost da može da govori i da pronađe čitaoce u nekim drugim generacijama ili u sezonama koje slede. Tako da hoću kažem da sve može, ali kao što ni nagrade su bitne jer skrenu pažnju i taj posebno recimo Ninova nagrada za prozaistu, ali nema te nagrade koja za neki duži vremenski period može da ustoliči jednog pisca u
u važnog književnika. Imate li tremu, zapravo, dobro, knjiga je već izašla, ali kada je trema u vama veća? Kada ste zadovoljnije, kada manje? Pa, ne mogu da kažem da imam tremu. Nekada je to bilo drugačije, pa kako da kažem, ja sam oformio neki literarni svet, volao to neko ili ne. Ja imam jedan svoj književni standard. Ali ako za neku knjigu nisam imao tremu, to je za ovu. Ja tačno znam da će ova knjiga imati svoj život. To se oseti, to se znam da pišete. Znam, zato što ja mislim da svaki ozbiljan pisac može negde, ono, kad je sam sa sobom u četiri zida, on može da je oseti. I mislim, ono što je važno, znate, uvek postoji u toku pisanja, roman se piše 2-3 godine, neko piše i kraće, neko i duže, ali hoću da kažem da je uvek postoji neki zamor. Kad god mi je, sam osetio taj zamor, ja bih ostavio. Zato i jeste 3 godine nastajala i mislim da, dakle, ja sad ne kvalifikujem tamo posla svoj roman, ali ono što znam, intonacija, a bio sam muzičar, dakle, intonacija je zapravo veoma važna, intonacija je od prve do poslednje strane nema faširanja. A sad, neko može da voli tu melodiju, neko ne. To je sad već druga stvar. Da. Šta je bila inspiracija? Kako ste krenuli u pisanje? Pa, inspiracija... Ako ste pobornik inspiracije uopšte. Ne, ne. Pa, hoću da kažem, za romansijere inspiracija je manje, mislim, prisutna. Inspiracija može da bude za pesmu ili tako, ali ne kažem, ne negiram moment inspiracije, ali meni je ideja zapravo bila da napišem roman o jednom vremenskom periodu. Dakle, to je neki moj amargord. I onda se nametnula i majka, ali još nešto. Tu postoji jedan važan moment, a to su besmislene smrti i pogibije. Tako da tu, oni koji budu čitali, vidjet će, dovodim u vezu nekoliko na potpuno različitim prostorima, pa i u različitim vremenima, nekih događaja. I kada sam pisao knjigu, ja sam krenuo iz 3 ishodišta. To kao kad bi rad na romanu Islednik je podsjećao na gradilište gde nezavisno nastaju 3 zgrade. A onda je pre nekih godinu dana pojavila se iz pasarela koja je sve to povezala i sad je to jedna jedinstvena struktura. Teško mi reći šta je inspiracija. Ja obično imam nekoliko obsesivnih prizora i onda krećem iz toga. Ja mislim, nemam unapred plan, ali imam određenu... Ali ideja vas, da kažemo, da, goni bio... po znacima navoda, pa, da, u glavi da... Pa ideja jeste bila, dakle, to je jedan roman o majci, ali ne samo o majci, to je roman o jednom vremenu. I ono što je bitno, uvek u svim svojim knjigama, u svim svojim romanima, imam veoma konkretne odrednice i prostorne i vremenske. Dakle, to se ne dešava na nekoj tamo zvezdi Alfa Centauri, to se dešava Anno Domini u Srbiji od, ne znam, 1991. do danas i u Puli od neke tamo, od nekih kasnih 50. godina do 70. Ali je bitno još nešto, a to je da u romanu Islednik postoji lik koji je vezan za grad Solun i eto, to je na nekoj mojoj literarnoj geografiji novo mesto koje je dobilo veoma zapažen prostor i mislim Solun je tu se izborio pored onih već mojih gradova. Hoću da kažem, naravno, ko bude čitao knjigu vidjet će zašto Solun, nije to namerno slučajno. Da. Kažete, nesreće se kroz ovu knjigu, da kažemo, provlače na neki način, ako je to prava reč. Kako vi reagujete na gubitke u životu? Kako gubitke definišete? Da li ih afirmišete ka pozitivnom ili ste... Pa ne, gubitak ne može da... Postoji li gubitak uopšte? Pa ne možemo reći da ste došli u posjed gubitka. Mada i to može. Jedan moj junak u romanu zaista u jednom trenutku posjeduje gubitak koji čoveka, kad kažem gubitak, ne mislim gubitak bliske osobe, nego pre svega mislim na gubitak nekih situacija. Recimo, šta znam, bogat ste, pa onda izgubite sve na kocki. Hoću kažem, i to ima, neću kažem svoju draž, ali ima određen značaj. Ali, znate šta, život nije samo zbrajanje. Život je i zbrajanje i oduzimanje. Dakle, tako je prirodno da ne možete samo
gomilati. Morate nekada i... Nešto odstraniti. Pa prosto, to je tako. Tako da, mislim da... gubitke. Mislim da ukoliko čovjek radi posao koji voli, onda je mnogo otporniji na sve ono što život nosi, a to su u prvom redu gubici. I sada kada ste već pomenuli tu temu posla koji se voli, kako mladi ljudi ovi danas što upisuju fakultete i tragaju gde će i kuda će, kako da budu hrabri da prate svoje srce, pa šta god im govorili ovi stariji? Pa znate šta, ja mislim da je najvažnije, da ako imaju tu sreću, da pre svega upišu, ako je to fakultet, ono što najviše žele, a i ako ne upišu, da ne odustaju. Zaista sam siguran da ono što čovjek hoće i nema plan B. Najčešće, znate, ljudi koji nemaju plan B, nego samo plan A, oni ga i ostvare. Ako on ima plan A, B i C, najčešće ne bude ostvarenje ni jednog od tih plana. Da. To je neko moje mišljenje. Da. Hvala vam na ovom razgovoru i za kraj samo još jedno pitanje. Kako se nositi sa komplimentima? S obzirom da, dakle, ovdje piše, mnogi ljudi su rekli bez imalo sumnje, do sada najbolje Velikićeva knjiga. Pa, znate šta, ja mislim da imam toliko kilometraže spisateljske da to jednostavno ne može da utiče na mene i mislim da je, nisam od onih autora koji su dobijali u životu preko crte. Dakle, i nagrade koje su došle, došle su već kad sam bio formirani pisac. Dakle, nisu mene nagrade otkrivale. A mislim da je to veoma važno, možda sad to da deluje onako cinično, ali zaista mislim, sa ove pozicije u vremenu i u kalendaru, mislim da je veoma važno da se ne dobije preko crte, bolje biti i zakinut. Bolje je prosto zato što onda čovjek, upravo što ste me pitali, pa nosi se prija, naravno, ali se ne obaziram. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i puno sreće Hvala vam. U daljem radu. Dakle, bila ova priča o novoj knjizi Islednik Dragana Velikića.